Udobno se smestite i odložite vaše daljinske upravljače, jer upravo počinju estradne vesti. Pred prepunim klubom u Beogradu nastupio je Šako Polumenta, a pravo iznenađenje usledilo je tokom nastupa. U prilogu koji sledi pogledajte o čemu je reč. Što ću kad si ti sve što želim, što ću kad uz tebe ja letim, do samog neba ti mene dižeš, ako padnem sigurno ginem. Što ću kad te toliko volim, što zbog tebe ja još postojim, zašto ti zbog mene se plačeš, e baš mi jaka ako padnem. Pred punim klubom u prestonici nastupio je Šako Polumenta, ali pravo iznenađenje je usledilo tokom nastupa. Sinonim za dobar štimung i sjajnu atmosferu je definitivno Šako Polumenta. Ili sakri ključeve, jer vozim brzo kada popijem, a tako mi je došlo da se odkine. Šako je neko ko ume da podigne publiku na noge i ko je bio na njegovim nastupima zna da je dobar provod zagarantovan. Vlasnik mnogih hitova je i ovoga puta pred krcatim klubom širio ljubav i dobru vibraciju, te ne sumnjamo da je upravo njegova dobra energija bila povod za jednu prosidbu. Naime, na Šakovom nastupu momak je izašao na binu, izveo devojku pred koju je kleknuo i stavio joj prste na ruku, dok je Šako pevao tamo negde iza duge gde su večna proleća. Mi im želimo puno sreće u zajedničkom životu, a Šaku da nastavi ovim tempom kao i do sada. Tamo negdje iza duge gde su večna proleća, ova naša ljubav stanuje. Tamo gde su bistre reke, neba plave dna, živećemo u pesmi ti ja. I pod sjajem ružičastih zvezda želim večno da te ljubim ja. Ja sam Šako Polumenta, vi gledate DN Sat televiziju. Sergej Četković je vredan i radi punom parom, te je nedavno imao sjajan koncert i to u Bjelovaru. Evo uzimam kafe i krećem, pravo u tvoje snove ja slećem kafe. Sletim kofe i krećem, pravo u tvoje snove ja slećem kofe i letim u tvoje ruke, opet da sletim. Ovogodišnja jubilarna 25. Bjelovarska Terezijana održana je od 18. do 20. juna, a subota je bila rezervisana za Sergeja Četkovića, koga je publika odabrala online anketom. I ovoga puta Sergej je opravdao poverenje publike, a sudeći po reakcijama na društvenim mrežama, atmosfera je bila i više nego odlična. Sergej je podelio i premijerno izvođenje pesme Kofer pred publikom u Bjelovaru. Ali i deliće atmosfere probe pred nastup. Naravno, nije izostala ni zahvalnost divnoj publici. Najele se ptice, ribe moru svoj, vlasna malom vjezdu, a ja nema kome, jer me nećeš ti. I u
svoje ruke. Moje ime je Sergej Četković, a vi gledate televiziju DM Sat. Bile su ovo još jedne estradne vesti. Nadam se da ste uživali družići se sa nama. Već sutra vas očekujemo sa novim i svežim informacijama iz sveta estrade. A do tada svako dobro i ostanite uz DM Sat televiziju.